Kalča je kupila Beats by Dr. Dre. Kalča je kupila Sennheiser. Neću, male su mi. Hoću neke koji idu preko celog uveta. Njutnjali ste. Ne sviđaju mi se. Šta, Beats by Dr. Dre? Pa znam, sranje su. Slušaj. Prvo što sam izvajala, dok sam igrala Counter, dobro, moram se da probam negdje. Čekaj, znači ti testiraš DJ slušalice tako što igraš Counter na njima. Pa da, zato što kad sam krenula da pucam u levo, Pa da, je bilo sasvim dovoljno. Slušaj, zato što kad sam krenula da pucam s lijeve strane, izvajala sam da me lik puca sa desne. Da što te lik puca? znači da slovo R treba da bude sa ove strane, a slovo L sa ove strane. Izvini, šta ti očekuješ za duplo jeftinije od originala? Pa ja nisam znala, brate. I onda sam malo gledala sajtove. A druga stvar? I vidjela sam da su fake. Stvarno? Kako? Gde? Pa lepo, brate, izvadiš po nekim stvarima, Da recimo, vidim. po kutiji možda izvadiš. Na originalu je ovaj čiča ovdje, brate, ovaj crnac. Da. Malo svetliji, a ovdje je još crnji, brate. Okej, šta još? Pa ne znam, slova nešto. Čekaj, ja nisam u toku. Jesu stvarno fake? Da, brate. E pa nisam znao jebote. Ozbiljno su fake. Aha. Daj ti meni da ih ja testiram. E, ali jedan lik koji je kupio Druga stvar, brate, mnogo su tvrde. Znači, teške su za glavu. Pa za devojke ne vole tvrd. Brate, nemoj se smaraš to. Treća stvar, pojačala sam na miksati sinoć, znači 3/4, brate. Da bi mogla da čujem, znači bole muši, brate. Koliko to u decibelima? Pa nekih 120 plus 8. Brate. Šalim se. Ajde, kako se zove... Jel mogu ja da ih čujem po prvi put u životu? Nikad u životu ranije nisam čuo te velike Beats by Dr. Dre Znači da ih probaš studio. da vidiš kako ti se čini. Ali moraš ti da držiš kameru, ja da ih probam. A lepe su? Okej, priznajem, Brate, lepe jesu su. lepe, brate, stvarno, ali nije sve lepotije. Dobro, okej, čekaj. Ajde, daj, hoću jedan. Ajde. Šta je ovo? Pa, možda... Jedna su neudobne, a? Gledaj, ili ja imam veliku glavu, ili imam velike uši, ili s ovim slušalicama nešto nije u redu. Pa nemam pojma, ja kad ih spustim na najmanje, meni odgovara. Da ti nemaš veliku glavu, srećo. Pa tebi je velika. Pa ne znam, ja bi ovo mogao da nosim 1 minut, možda. Ne da čujem zvuk, to mi interesuje. SMS! SMS! Šlaja. Vratili su ti telefon, a? Nisam ga ni poslao na servis jer nisam našao garanciju. Nisam se obrio. Za ovaj tutorial je potrebno... Kiki, imaš problema? Aha. Viš da ima torbica se dobio iz njega, koju sam tek danas izvajala. Nije bilo jasno šta je ovo, brate. Čekaj, to stavim slušalici. U to stavljaš... Pa Čekaj, ne, brate. kako... Ti si Houdini je. Ne, ali stvarno Beats by Houdini. otvoriš ovaj... Ugurali su bre nekako ovo. A u koju da uguramo do ove dve? Pa u onu koja je leva, a u stvari je desna. Koja je ovo? Ja sve jedno u koju uguram. E, Dobro, ne moraš, u stvari čekaj, ajde si. ajde zajedno, važi, može, za minut, ajde. Dobro, kačimo slušalice na Allen Hit. Ajde. E sad, Znaš kako se još izvali da su fake? Ovo slovo B stoji malo ravnije, pod pravim uglom. A viš malo su krive, brate. ili ima neka panorama? Ba neka čudna, brate. Nešto mi ne odgovara, brate, uopšte. O, ko je? Više nije. Jesi izvalio? To je desno, a ono tamo desno stvari levo. Probamo neke instrumentale u WAV formatu. Mnogo mi je top zvuk za sada. Pa ne sviđa se ni meni, brate. Juče me bola glava koliko sam ih plaćala. Okej, instrumentali. Te su jebote. Znači ljudi, obratite pažnju da li kupujete fake ili original.
Nešto. Idu ti iz duks. Kalče, Jesi došao do zaključka? ovo vredi 35 evra. Realno pričam. Ne, lažem, 400 evra. Plafon. Dobro, Kiki, ti i tvoj Sennheiser, brate, u redu. Ubedio si me, definitivno. Više neću da tražim nigde. Kalče. Ha. Stavi ih na glavu. Skini ih sa glave. Čitala sam se sustava. Bre, tako veliku glavu ušio. I? Šta je fake? To je i fake. Fake zvuk, fake kvalitet. Sve u kantu, brate.